Velibora i kraj telefona. Ja vas srdačno pozdravljam, Ivana. Hvala. Dobri ste, ali pozdravio bih mladog Đoganija posle ovog narativa Jelane Golubović i prošlog gledalca. Ja mislim da ne treba ništa da dodam. Pozdravljam vas. A vi imate neko pitanje, Velibor? Eto, bili ste strpljivi da se uključite, zašto da ne iskoristite? Moje pitanje bi bilo za Jelenu, ali previše je sve bilo duhovito da bi ja pitao nešto ozbiljno. Može ona da se ozbilji, vrlo brzo. Ne, znam ja vrlo dobro da... Ja se ponašam shodno situaciji, shodno pitanjima, shodno gledalcima. Kako osetim? Jelena, da vas pitam, da li ste u udruženju filmskih umetnika ili glumaca u Srbiji? Kako pitanje? Da li ste u udruženju filmskih umetnika, scenskih umetnika, pozorišnih umetnika? Imala sam svoje sobstveno od ulaska u reality, imala sam svoje sobstveno udruženje za razvoj dramskih i filmskih umetnosti. Prvo je, a kako treba da kažem? Pa ne sobstveno, nego znate koje udruženje... Da, znam, ali jednostavno nije mi bilo potrebno. Znam ko sam, šta sam, imala sam svoju firmu, svoje udruženje, opet kažem sa 22-23 godine, svoj pečat, to je bilo takođe zavedeno u Ministarstvu pravde, posle se to nekom drugom ministarstvu pripojilo. Onda sam sa 28 godina opet u APR-u otvorila udruženje za razvoj, odnosno tad je već bilo kako se zvalo, uglavnom dva pečata imam za razvoj, firmu STR, samostalnu zanatsku organizaciju za izradu filmova i pozorišnih predstava. I radila sam kao producent, reditelj i glumica, a formalno, opet ću reći, mi nije nikada značilo da se ja učlanjujem, da plaćam članarine ili ne plaćam, da donosim moje radove i da donosim, pa mogu to svakog momenta da uradim. Nekad se u jednom momentu se pre 20 nešto godina plaćala članarina, to je bilo smešno, ali nije reč o parama, nego to svakog momenta mogu da odem i da se sa svojim kvalifikacijama i sa svojim predstavom, pa da vam kažem nešto, ne možete da mi postavite pitanje i da me prekidete. Ako ste mi postavili pitanje, ali ćete sačekati i odgovor ili nećemo nikako pričati. Znači, jednostavno, ako ćete da budete parlamentarni, postavili ste mi pitanje. Ja sa svojim kvalifikacijama sutra mogu da odem u udruženje i da postanem zvanično član, ali me to ne zanima. Kao što nisam nigde s potpisom član, mogu da podržavam nekoga, ne podržavam, volim, ja to iskažem, kažem, pošto sam javna ličnost, kažem zvanično za koga sam ili ne kažem, ali jednostavno me ne zanima. Izvolite, Velibore, postavljamo. Opet sam rekao, forma me ne zanima, samo suština. Glumit, dobro, evo prelazimo na suštinu. Poslednjih 15 godina ste glumica. Ne, čim sam završila fakultet, ja sam zvanično rediteljka i glumica. Ja ne znam tačno datum. Kažite mi, kada ste igrali na sceni Atelija 212 Jugoslovenskog dramskog, Boško Buha, Kockice, Narodnog pozorišta? Pa da vam kažem nešto, mogli ste da uzmete... Samo malo niste, nemojte me prekidati. Da li ste stajali na sceni sa Goricom Popović, Tanjom Bošković, Batom Stojković, Đuzom Stojković, Nelo Mihajlović, bilo kojim od bardova? Da li ste radili sa Nikitom Milivojević, sa Jagošem Markovićem? Da li ste u ovim novim serijama koje sada producira MTS-u, bilo koje, da li ste sa Draganom Bjelogrlićem, da li ste ikada, igde odigrali jednu ulogu, samo mi recite. Da, jesam. Koja serija, koji film? Da li ste igrali kod Siniše Pavića? Pa, da vam kažem nešto, uđite u moju biografiju, uđite na Wikipediju, igrala sam pozorište na Terazijama kao reditelj, glumica i producent. Evo, ja vam sad odgovaram, vi mi ne date. Znači, igrala sam pozorište na Terazijama kao reditelj, glumica i producent. Kod mene u predstavi su igrali uglavnom mladi, igrali su baletani, balerine, igrao je Milan Bosičić, igrao je Milan Vasić. Da, jedno po jedno. Ovaj čovjek pita i odgovara. Ako ćete vi da pitate i odgovarate, slobodno nastavite. Gospodine, formulišete pitanje i ona će da odgovori. Pa formulisao i ne da odgovori zato što, ja kažem, igrala sam i u Boško Buha pozorištu, i u Dadovu, i na Slaviji, i na sceni Vuk Karadžić, gde sam i počela sa 13 godina. I to su činjenice vrlo relevantne. Kaže da su privatno pozorište. Šta je Boško Buha privatno pozorište? Pa vi ste me sami pitali da sam igrala u Boško Buha pozorištu. U Boško Buha pozorištu si igrala predstava Gala Jonathan Livingston. Evo, pitali ste konkretno za pozorište, konkretno sam vam rekla. To je jedna predstava.
Kažete mi kada ste stali na scenu sa Tanjom Bošković? Kada sam stala na scenu sa 13 godina, gospodine, ne znam koliko vi godina imate, ali to je pre 30 godina, stala sam na scenu sa Ljiljanom Stjepanović, sa Igorom Pervićem, pokojnim, i režirao je, igrao je, pokojni Oliver Viktorović. Evo, ali vi pitate i ne date mi da vam kažem, ja ne znam čemu onda svrha. Pa ne, ja vam postavljam konkretno pitanje. Pa ja vam odgovaram da kad sam ja imala 13 godina, stala sam sa našim velikanima na scenu, sa pokojnim Igorom Pervićem, Oliver Viktorović je bio reditelj predstave Eks kralji 3 tačkice i igrao je glavnu ulogu kralja. Igrala sam sa Ljiljanom Stjepanović. U mojim predstavama sam angažovala mlade. Hoćete da saslušate kad pitate s kim sam igrala? Ako već niste upućeni. Igrala sam sa Ivanom Jovanović u predstavi Vaginini monoze, odnosno Čipki Dim, koja je posle igrala glavnu ulogu, igrala Ofeliju u Narodnom pozorištu. Igrao je kod mene Slobodan Čustić, koji je bio učesnik. Kaže gospodin da te glumci nijedan reditelj ne priznaje. Ali nijedan glumac, ne jedan. A kako su onda to igrali kod mene u predstavi? Kako to ono? Koji glumci? Pa evo ja sam nabrao 10 imena, bar večeras. Ali kada je to bilo? Pre ulaska u reality, zato što sam ja u svojim predstavama igrala i glavnu ulogu. To bi isto bilo kao kad Ivana Šopić rekla da je vodila reality 2006. i da je to njeno vođenje reality. Kako? Kaže, to bi bilo kao kad bi ja rekla da sam 2006. vodila reality. Ja sam ušao u reality prvi put 2013. Ne pričam o reality, nego... Pa ja sam prije reality igrala u pozorištu, ja ne razumijem šta je sporno. U kom pozorištu? Pa ja sam vam sad navela 5 pozorišta. Ali to je jedna predstava. U kojih 5 pozorišta? Nije jedna sedam pozorišnih predstava. Kažete kojih 5 pozorišta sa kojim kolegama? Ko vam je režirao predstava? A ja kažem i navodim, ali vi ne slušate. Radite, znate šta, kad se isključite malo iz reality moda, vi vratite ulazak, pođete čuti onda da sam igrala i angažovala Milana Vasića da igra kod mene u predstavi, Milana Bozičića koji sad igra u Igri sudbine, Slobodana Čustića koji igra u Narodnom pozorištu, da sam igrala sa Igorom Pervićem i Ljiljanom Stjepanović, da je režirao Oliver Viktorović, znači od 13. godine, a ovo govorim koga sam ja angažovala. A šta vam se ne dopada u njenom odgovoru? Ivana Jovanović koja je igrala u Gresi njene majke glavnu ulogu u drugom delu, sad je negde u Americi, recimo u LA-u ili tako nešto, igrao je Milan Vasić u Beogradu prvo kod mene u pozorištu. Ivana, vi ste me pitali šta mi se ne dopada. Da, šta osporavate u njenom odgovoru? Pozorišta, pre minut ste mi pitali da li sam igrala u Boško Buha pozorištu. Jel osporavate pozorište na Terazijama gde su predstavu morali da odobre Vojkan Boresavljević, tadašnji kompozitor, glavni urednik pozorišta kad je muzički deo u pitanju, Miša Vukobratović, naš čuveni reditelj. Ja nisam mogla za 22 godine tek tako da se pojavim i da igram. Morala sam da prođem njihovu kritiku, njihovu cenzuru, pa da onda odigram premijeru predstave. Ne razumem šta je tu vama nejasno. I takođe mi igrao Igor Pervić u predstavi, igrali su takođe glumci koji su eminentni u gradu i u pozorištu. Kada ste stali na scenu sa Svetom Sablić, Goricom Popović, Tanjom Bošković? A Sveta Sablić mi je dala tekst kada sam imala 20 godina, koji sam igrao u inostranstvu, Shirley Valentine. Eto, možete da proverite. I Seka Savića, Rada Đuričin mi je dala tekst za diplomsku predstavu po knjizi i Mome Kapore, Istok i Zapad, 011. I to mi je bila diplomska predstava, zato što sam htela da u Ukrajini, gde sam diplomirala, predstavim deo našeg mentaliteta kroz Momu Kapora i kroz tu predstavu 011. I mislim da je vrlo patriotski moj odabir. Znači, meni niko nije rekao za diplomsku predstavu šta ću da igram, niti šta ću da režiram, nego sam sama odabila. Sama zvala Rado Đuričin, Momu Kapora, dobila. A ovo čovjek neće, on pita. On u startu, njemu se sad ne sviđa moja istina. On želi mene da ocrni i njemu se ne sviđa istina. Dakle, meni je Rada Đuričin dala i rekla imam ja nos za talentovane ljude. Moma Kapor mi je dao za života autorsko pravo da izvedem diplomsku predstavu po njegovoj knjizi, a Rada Đuričin mi je dao dramatizaciju teksta. A moje patriotsko stavljeno... Da, ne možemo u isto vreme. Pa neće, ali čovjek nije neće Velibore. Pitate, koji glumac bi sedeo sa tobom u istoj emisiji? To te pitao gospodin Velibor. Pa ja sam bila sa mojim glumcima i sa većinom glumaca i u pozorištu sedela i u emisijama sam bila i imala javnu podršku mojih kolega i apsolutno ne želim zbog ove situacije da prozivam nikoga, ali vi pitajte, pa neka neko demantuje od glumaca koje ste vi naveli. Evo, gospodine, koji glumac
me je osporio tokom mog boravka u reality ili od moje 13. godine u medijima. Niko vas nije osporio jer oni vas ne priznaju kao glumicu. Kako me ne priznaju? Evo pozovite Evu Rask, pa primjer, i glumica i koja je učestvovala u reality. Evo pozovite Evu Rask. Ali ne priznaju vas, ko je učestvovao u reality? Dobro, evo, ministar kulture, kada sam imala 2004. Pa kada sam imala 22. Brate, molim te, priznaje kao glumicu da prestane i to je to, veruj mi. Znači, molim te, ovako može do ujutru. Prvo ti napravi nešto, pa onda neću nekome ništa, evo, ja sam uložila mnogo energije i truda da napravim. Ti si najveća glumica, evo, ja te priznam. Evo, ja vam evo, kažem, može sutra kaže da je priznam. Evo, reći ću vam dva detalja. Ministarstvo priznaje, kulturu, brate moj, molim ministarstvo, te. Nema potrebe, čovjek da mi jedan čovjek da mi priznam. Znači, meni je Ministarstvo za kulturu, kada je ministar na čelu bio Branislav Lečić, dao novac za pozorišnu predstavu. Da ste mi sve u pravu, dakle, da li bi ministar, evo, jel cijenite Branislav Lečića kao glumca? Pa vi znate da on bio u ja pitam, jel cijenite njegov umetnički rad? I njegovu procenu? On je glumac. Jel cenite njegov, bio je ministar kulture, dakle bavio se politikom. Znači on kao neko koji je vrhunski glumac je stao iza mog projekta. Kada sam imao 24 godine, Ministarstvo inostranih poslova od svih predstava u Beogradu odkupilo... Pita kada si stala na scenu sa gospodinom. Ja sam uvek igrala, pošto sam bila producent, reditelj i glumica. Uvek sam, znam kako je meni bilo teško i birala sam mlađe glumce zato što sam htjela njih da proguram. Tako da ne znam ako u tome vidite nešto loše, ali su sve moje kolege koje vi pominjete stale iza mojih projekata, otkupljivali moju predstavu za 8. mart, Ministarstvo inostranih poslova, recimo, da vas ne lažem, 2003. godine ili 2004. Ali to sve postoje dokaze. Znači, postoje... Da, moramo jedan po jedan. Ne čujete se ni vi ni on. Može. Naravno, Velibore, hvala vam na učenju. Svako dobro, lako. Laku noć. Znači, ovo je bilo na maliciozno, zato što on čovjek pita i odgovara. Ja mu kažem u kom pozorištu, s kojim glumcima sam radila i igrala. Inače je bio tada, a i sada je važilo da glumci ne ide u talk show emisiji i da ne vole, pošto sam ja bila i producent. Meni je bilo u interesu da izreklamiram svoju predstavu. Moji glumci su dolazili na televizije i na ovu televiziju, i na RTS, i na druge televizije, i na Koperniku tadašnji, i reklamirali moju predstavu, odnosno i sebe kroz moje predstave. Dobro. Tako da tu su bili i Milan Vasić, i dobro, ajde, sad da ne nastavljamo da, temu. Pet puta sam odgovorila. Dobro. Gledaoci su slušali, oni sami procene. Odgovorila sam gledaoci, ali on ne da. On je okrenuo s tim da ja nikad nisam, nije se uputio. On je zvao kad ste igrali u Boško Buha pozorištu. Pa igrala sam. Dobro, evo rekla si pa... pa postoji novina Politika, pa onda može da se proveri. A misliš da bi se Biković, Jugrad i Vojić bilo ko... Pa ja sam rediteljka, zašto bih ja igrala u tuđim... Ali ne moraš da se pravdaš ako već ljudi znaju za tebe. Ja sam, ovako da odgovorim, tebi nijem što da odgovorim, ti imaš srednju školu, samo ne znam što se stvori u životu. Znači, ja mogu sam gledalcima da se obratim. Ja ne moram se hvalim kao ti. Pa ja se ne hvalim, ja govorim činjenicu. Ti se svime hvališ. Pa ja ne mogu imati da ti meni kažeš da ništa ne vredim. Ja meni budem u pozornom bolene dupe, vidi koja budaletina mi govori to, razumeš? Ja nemam ništa, nisam stvorila, nemam se da pozorišnih predstava, nemam diplom. Eto. Ja bih volila tako da te lažem. Ne, istinu samo volim. Znači, evo, imam 7 pozorišnih predstava kao procent reditelji glumica. Imam titulu licenciranog medijatora Republike Srbije. Sve sam odradila, učila. Ali pusti da drugi ljudi pričaju o tome, o tvom uspehu. Da, ali ne možeš ti koji ne ide u pozorište da pričaš o mom uspehu. Znači, ne možeš, navedi mi 3 predstave koje si gledao. Pa onda možemo da pričamo o mom pozorišnom uspehu. Ne mogu ja s tobom da pričam o umetnosti i o predstavama. Opet klevete. Molim te, nemoj da mi klevetiš. Jesi pročitao Gale Jonta Livingston knjigu? Jesi pročitao? Šta je sam pročitao? Jesi pročitao Gnev Anđela? Znači, ti nisi ni pročitao knjigu koju sam ja režirala, gde sam morala da naučim tekst na pamet, gde sam igrala... Žena dođe u pozorište i plati i kaže ja sam glumica ili rediteljka. Na šta sam je to platila? Platila si svoju predstavu. A ja sam kao producent nalazila pare sponzora. To mogu ja i to sutra, doradite svaka budaletina. Da, pozdrav, evo, pozdrav za Ministarstvo kulture, tadašnje i tadašnjeg ministra. Pozdrav i za Ministarstvo inostranih poslova pre 20 godina koji su otkupili i pozorišnu predstavu od mene. Pozdrav za sve moje kolege koje mi tokom godina u reality pružaju podršku, što pismima, što privatno, što tako što okrenu moju mamu, što tako što me pitaju, a kako ti je zaista unutra? Jer znaju da nije lako. I vide, znači poznaju me, mnogo dugo me poznaju i vide po mome izrazu lica da li i kako je i da li sam srećna i da li nisam srećna i pozovu moju mamu da pitaju i baku da li nešto treba i tako dalje.
Tako da, bezgranično hvala svim glumcima i mojim kolegama koji su tokom ovih godina brinuli o mojoj porodici ili zvali telefonom da pitaju, ne brinuli u smislu materijalnog, nego prosto krenuli telefon ljudski i pitali kako ste. Dobro. Adame, ćeš dodaš nešto, ne? Neću, evo ja te iskreno priznajem. Ne treba ti mene da priznaš kad nisi otišao pozorište tri puta. Šta ćeš ti mene da priznaš? A kako da me priznaš? A mene to ne vređa. Koje su tvoje reference? Evo ljudi koji su pratili Zadrugu 2, Zadrugu 6, znaju čime si se bavio. Koje ti reference imaš da bi mogao da priznaš mene kao kulturnog radnika? Kulturnog radnika. Imao sam tri najveće profesora glume, a ne moram, pričao sam o tome hiljav puta. Ali me stvarno ne interesuje tebi da se pravdam sad ovde. Pa ne možeš ti mene da ocenjuješ. Nisi iznad mene da bi mogao da me ocenjuješ. Nisi postigao u umetnosti i u pozorištu više nego ja. Nisi postigao ni u reality više nego ja. Nisi postigao ni u medijaciji više nego ja. Tačno. Pa nije tačno, nego je istina. Ja ovde samo baratam činjenicama i istinom. Gledaj samo koja je razlika između mene i tebe. Ti imaš potrebu da se dokazuješ. Ne, ja imam potrebu da iznesem istinu. Ja nemam potrebu, gledaj. Pa nemaš potrebu da nemaš šta da kažeš. Ali ti nemaš šta, pa to je najlakše. Pa ja tebe isto nikad vani programa neću vidjeti. Nici sam te videla, niti imam tvoj broj, niti sam ti ikad zvala. Ja, dobro, ajde, nećemo sad o tome. Pa što nećemo o tome? Šta hoćeš da gledaš? Jesam ja tebe nekad zvala? Ili te zvala nekad? Ja sam zvala, što znači da tako? Šta ćeš ti misliti o meni? I kao i svi ostali gledalci, razumeš? U kom smislu? Ne zanimaš me. Pa vidim kako te ne zanimam i gledalce sve živo znaju o meni. Ali drobiš, ubijaš. 13. godine, gde sam i šta sam, koji glumac je stao uz mene, ministarstvo kao institucije je stalo iza mojih projekata i sad neko preispituje od gledalaca. Možeš misliti, ajde što se mi u realitiju, što ja puštam Ikija, što se kada mi je dosadno ili kada mi je teško, da se zezamo da li ja imam nešto završeno ili ne. Ali da me neko ozbiljno pita, pa naravno da ću ozbiljno da odgovorim. Da može da se vidi na Wikipediji ko sam, šta sam, da može da okrene te glumce koje sam spomenuo. I Dragana Bjelogradića i Branislava Lečića i sve da ih pita šta misle o mojoj umetnosti i ne znam koga je još čovek naveo, a ja sam navela mlađu generaciju Milana Vasića, Milana Bosičića koji mi je igrao takođe kod mene u predstavi, da okrene Ivanu Jovanović koja je igrala i Ofeliju i u teatru te neki to vole vruće. Znači, vrlo je, toliko su stvari proverljive da meni nije jasno u 21. veku gde se tri telefona okrenu i gde se pita, ej, reci mi, ja gostovala od Australije do Kanade sa predstavom i on se sad kao preispituje. Pa nek uđi na Google, ja više neću ništa o tome da pričam, neka uđi na Google, neka iz Googla politika i tako dalje, članci. Jelena Bačić-Alimpić, ovde sam gostovala. Gostovala sam ovde u emisiji petkom i subotom, rekla sam već kod Miodraga Popova. To je bila jedna od prvih mojih talk show emisija. Imala sam 21 godinu, čini mi se, i 22 i sa Minimaxom. Tako da mislim da ne bih mogla ni da sedim sa 22 godine, recimo, sa pokojnim Minimax i u emisiji, talk show emisiju na Pinku koji gleda 2 miliona ljudi sa 22 godine i da pričam barabar, tad je bio i Bule Goncić u emisiji, ali se od mene i Minimaxa ni došlo da izraža. Eto, tako je bilo. Znači, pre ravno, evo ja sam napunila sam prvog juna 44 godine, to je ravno bilo pre 22 godine i bila bih presrećna kada bi u arhivi, imala sam ovako crnu kratku kosu i koji pramen, kada bi u arhivi postao neki snimak, ja bih bila presrećna. Dobro, nikad se ne zna što da ne. Ma, ko me iznenadite sa nekim snimkom, da. Ako me obradujete, pošto ja nemam te VHS kasete, uvijek se to da nekome pozdraviš da pogledate i neko ne vrati, isto je slučaj sa knjigama. I bilo mi jako drago. Učestvovala sam u onoj emisiji City koju je vodila i Biljana Obradović i ostali. Znači, na samim mojim početcima meni Pink podržavao i snimao moje predstave i dolazili vaša ekipa, kad su postavili na svaka televizija, tad kad sam ja počela moju karijeru, imala jednu kameru. Dolazili su ljudi da me ispoštuju i da snime. Svako bi mi voljela da nađeš taj materijal, tačnije, eto, čuli su te svi koji trebaju, pa možda se potrude, mislim, bilo bi lepo da imaš to. Da, bilo bi lepo, stvarno bi voljela da imam kao uspomenu, jer sam bila onako mlada, ambiciozna, verovala u sve, išla glavom kroz zid, nisam se mnogo promenila, ali da vide prosto ljudi da sam to ja, da sam stvarno takva. Dobro. Jelena, sada ćemo pustiti jedan tvoj prilog, u pitanju je sukob tebe i Miljana, ali pre toga bi... Verujem da želiš da se pozdraviš sa gledalcima, s obzirom da ideš i na let, da je došlo vreme da polako kreneš, da ne bi zakasnila. Hvala puno. Bila si odličan sagovornik i odgovorila si gledalcima. Svidjela se njima ili ne, ali si davala odgovore. Ali sam iskreno govorila, da. Davala si odgovore, pa
I nisam se štedjala. Nisi se štedjala, da, ja to volim. Idemo da pogledamo kako izgledao jedan Jelenin sukob upravo sa Miljanom. Ona vas pozdravlja do nekog drugog puta. Meni je draži kad mi neko kaže mrš mater, nego kad mi kažem da, da, a vamo ti ga zavlaču. Ja sam transparentan, iskren. Kažem što imam i to kad nekom nešto kažem, afektivno odreagujem i hoću da ga naružim, a niko u moj kući ne želim zlo. Ja sam... Ja ne ti par puta hoćeš da udariš. Nije ni udariti zlo. Jeste ti normalno? Neko, moji muškarci puhti imam drugom šamar. To je viteški se i potuči. A ti kažeš udarit će žensko, da ti kvalifikuješ. Ja nijedno žele. Ja imam tri ćeri. Neka svaki muškarac bude prema njima. Kakav sam ja bio prema svim ženama u svome životu. Ja to nikad u životu nisam odakle ovdje te reči? Što? Odakle onda? Alo, ko se sa svinjama rve, taj kaljav kući ide, bez obzira ko je pobjedio. U ovom prostoru, bilo šta, duhovno... Ođe mi kaže, nikad žensko nisi udarila. Ne, kunem ti sa životom. Ja sam radio diskoteci, obezbeđenje, ja izvodim dečka, njega devika mi udari, ne bi udarila. Pa ja kad bi te opalio neku ženu, ja bi mi glavu otkinuo. Ja nikad niti znam, niti imam taj poziv, sam udarim ženu. Ti mene kad bi uzela te vratio. Pa gdje se me najbolje ovdje nogom u ja čupala, eventualno što ja mogu da tu udarim iz druga, kažem sjedi, da udarim ženu. Pa žena udarim, ja udarim muškarca u spalu gdje na ženu. Udarila sam te između nogu kad si mi dupe nabio. Ne, nego kad si tu izu šumano, ali nema vez.